čamca. Žene na veliki splav. Ajmo, ljudi. Brže, brže, ošini konja. Brže, ajde. Ne, ja sam pašla. To je moje. Zgubi se. Zgubi se. Alo, Beograd, dajte mi broj 23253. Alo. Isak, ljubavi. Nalazim se pored jedne divne reke. Vraćamo se u Bosnu. Idemo, drugarice, na splav. Požurimo. Bila sam, Isak, na Neretvi. Zvezde su padale u reku. Idem. Ne. Isak, Isak! Zvaćeš se splava, idemo preko reke. Ajde. Tako. Isak. Ajde, tako. Dobro mi je. Uvek mislim na tebe. Jotika! Jotika! Čekaj! Drpi mi jedne čizme! Oficirske! Jebale te čizme oficirske. Čekam te na drugu obalu. Stigla u srem depeša pre 30 dana. Odamo, za mnom veslaj! Omladina sa pivu hrana. Da se skuplja omladina šta viru i hrana. Hej, dojakao paroški u petak po danu. Oženit se lepu Dunju kada pređe Savu. Dojakao paroški u petak po danu. Oženit se lepu Dunju kada pređe Savu. Oženit će lepo Dunju kada pređe Savu. Imaćeš čizme, sestru ti jebe. Bandjera rosa, bandjera rosa, Albani popolo, Albani skosa, bandjera rosa, triopera. Lako si pobegao iz logora. Isak, čuješ li reku? Dođi da trčimo zajedno, ljubavi moja. Ja hoću kući. Idi, dođavola. Idi već jednom. Ti i tvoja kuća. Idem. Idem kuće. Ma nosi se u... Gde je Emil? Gde ti je doktor? A ko da čuva ludog čoveka? Kaže da ide kući. Eno ga! Emile! Emile! Stani! Nije ti tamo kuća! Vrati se, Emile! Stani! Idem. Sad moramo preko reke! Stani, Emile! Hajde. Hajde.